I evo nas ponovo u studiju, družimo se sa vama do 24 i pričamo na razne teme. Pričali smo o zdravlju, o muzici, slušali najbolju domaću muziku, a sada je negde na red došla i jedna druga vrsta umetnosti, a u pitanju je gluma. I onako iz prve ruke ćemo čuti neke novitete koji nam pristižu i neke zanimljive priče od naše mlade i lepe glumice koju poznajete, prepoznajete kroz seriju Istine i laži, kroz film Ubice moga oca i mnogobrojne druge uloge, a one Marina Ćosić. Marina, dobro nam došla. Hvala vas. Dobar dan i dobrodošla. Prepoznatljivo lice, kako i ne bi bilo kad je tako lepo. I onda mi se negde na samom startu i nameće pitanje koliko lepota pomaže u tvom poslu? Pa ne znam. Ne znam, da drugačije izgledam, verovatno bi imala drugačiji odgovor. Mislim, to je sve individualno. Dakle, iz tvog iskustva pomaže? Pa... Ne znam da li je do lepote ili do neke druge vrste sreće, ali svakako je lepo biti lep. Ako ništa, bar zbog privatnog života. Dobro, da. I svakako ti si neko ko, evo i sada smo pričali, mnogo radi na sebi, u smislu na svojoj unutrašnjoj lepoti i na svojoj ličnosti. Pa upravo o tome i pričam. Lepo je osjećati se lepo i onda samim tim sve to isijeva na to kao spolja, tako da... Kako radiš na sebi? Ajde podeli nešto što lepo svaki dan pomaže za fizički, da, to svakako. Kako radiš na sebi, na svojoj unutrašnjosti? Pa evo, ja sam sad imala jedan divan period čišćenja onako od svega što mi je nekako u prošlosti smetalo i što me nekako opterećivalo, tako da sad sam se potpuno posvetila isključivo svom zdravlju, svom mentalnom zdravlju i svom fizičkom zdravlju, što je kao najbitnija stvar, ne nešto što imamo, što nam je poklon, a tako ga zapostavimo. I ne znam, sad toliko mi je sve čisto, toliko mi onako su mi misli sređene u glavi. Mislim, takav mi je i stan, kao kuća, tako mi je sve sad, trenutno, što nije do skoro bilo. Sad je bilo neki haos. I je li dokaz da kakve su ti misli, takav ti je život? Apsolutno. Apsolutno. Nekako imam taj neki čudan mir. I to je naravno i pozitivno i lepo, a reci mi kako provodiš svoje vreme sada? Imala si, kada kažeš, i haos, jedan buran period dinamičan gde nisi znala na koji ćeš set pre da stigneš, na koju predstavu i da negde u sve to uklopiš i privatan život. Kako ti je sada stanje? Pa... To se generalno nije promenilo, mislim, nadam se da se neće nikad ni promeniti, da kao ima toliko posla, što je super, samo na drugi način sad gledam na to. Imam te neke predstave koje radim, imam dve predstave, jednu u BDP-u, Zojkin stan, i svoju predstavu Parče noći u Ivanovoj gajbi, koju sad igramo u Akademiji 28, 13. februara. I nekako znam na čemu sam, znam da imam ta dva komada, znam da će sada dođe film koji tek će da izađe, koji sam radila prošle godine. Na kastinzima sam onako u užim krugovima, tako da očekujem da će nešto lepo biti. Pa dobro, čim si tako u tog raspoloženja i da kažem u glavi, onda automatski će se to i reflektovati na ono što se dešava oko tebe. Spomenula si film koji uskoro izlazi. Kakav je film? Film je američko-srpska produkcija. 48 sati i 1 minut. Posvećen je svoj deci koja su tokom 90-ih godina oteta. I onako jako zanimljiva priča i uskoro će da izađe u maju, trebalo bi. Sad, to zavisi naravno od festivalskog života koji će film da ima, tako da ako ne bude u maju, bit će nešto kasnije, ali dobro je da bude na festivalima, da što više ljudi to vidi, jer zaista priča je fenomenalna. Nešto nam bar otkri. Uloga je jako zanimljiva. Uloga je onako baš... Pozitivac i negativac koji... Daj nam neke smernice, čisto da znamo što da očekujemo. Pa nema... To je jedan film koji je onako vrlo... Ne mogu to da objasnim. Svi likovi su potpuno opravdani. Imaju svoje probleme iz kojih prave probleme drugim ljudima. I ne mogu da kažem ko je pozitivac, ko je negativac. Mislim, to kad se bude gledao film, reći ćete da, on je negativac, ona je negativka, ovaj je ovakav, ovaj je onakav. Jeste, ali
kao, mi kao glumci imamo to da možemo da ih opravdamo zbog svih dela koje rade. Tako da, ja sam oba. Što znači da ne znaš ni da li si pozitivac ili negativac? Tu sam na klasi. Čekaj, zar nije tako i u životu? Mislim, sad sam ja krenula u psihologiju i filozofiju malo, ali u principu tako je u životu. Pa jes. Sve ima, i verovatno je to i poruka filma, da za svakog ima neko opravdanje. Jeste, sad, naravno, to što je to opravdanje, onako, da kažem, u teoriji, to apsolutno ne opravdava dela neke osobe koja je uradila nešto loše ili, ne daj Bože, otela dete ili... Da ne idem u... Ekstreme. Ekstreme, upravo. Ali uvek postoji pozadinska priča koju mi ne znamo. I, nažalost, većina tih ljudi, sem ako nisu zaista psihopati, sociopate, su povređeni na mnogo nivoa. Onako baš životno povređeni. I to je jezivo kad zapravo pomisliš o tome, baš je onako strašno. Da, to je već baš psihologija. Da. Koliko se baviš time, u smislu da svaku svoju ulogu dočaraš na tom nekom i dubljem nivou? Pa najviše se time bavim. Nije mi toliko bitno kako moj lik, mislim, naravno, bitno mi jeste kako moj lik izgleda fizički, ali mora da proprati, to fizički mora proprati psihičko stanje. Tako da mi je to nekako najbitnije da... uđem zaista u razmišljanje mog lika i da kad god pišem biografiju, da krenem od toga šta je dobro kod te osobe i šta je loše. I onda nekako gledam da to uskladim, da i dalje postoje dobre stvari, da i dalje se vidi čovek koji greši. Jer kao, svi mi grešimo samo... Tako je. Samo je poenta da nešto naučimo. Da, jes. A ono što me zanima, zanima ti da si mlada glumica, da si nedavno uplovila u te vode, profesionalno. Da, moram da pohvalim, fakultet si završila i od prošlog gostovanja se i to promenilo u međuvremenu. To sam ti svakako i privatno čestitala, ali naravno i ovako javno čestitke. Zanima me koliko ti je, na primjer, bilo teško da se ti emotivno ne vežeš. Mislim, verujem da to učite na fakultetu i da prosto i prolazite kroz sve te segmente, ali kada igraš neku ulogu, da prosto... samim tim da ulaziš u taj lik, ne proživljavaš i zaista ti u svojoj glavi tu patnju ako je nešto loše ili bilo koju drugu emociju. To je jako, mislim, meni je jako. Znam koliko si ti empata, pa te zbog toga i pitam. Pa upravo zbog toga. Meni je baš mi je onako teško da ta dva razdvojim i u tom periodu kada radim nešto što je, tako da kažem, opterećujuće, trudim se da dok ne snimam, da se nekako okrenem na neke stvari koje volim i da zaista uživam sa prijateljima, porodicom i slično i da onda to nekako odvojim, ali nikad ne mogu dovoljno da ga odvojim, tipa desi se da stvarno imam neke košmare koji me bude u toku noći kao jao majko bože, šta sam sad sanjala, zašto sad ovo, i onda naravno sve to shvatim da je povezano sa ulogom koju radim, ali to je dobro do nekle, sve dok sam normalna. Dok li će to da bude? Kako filtriraš? Pa ili da ne naučiš suprotno. Da, upravo tako. Kako filtriraš gde ćeš se pojaviti? Istraživala sam malo i o tebi i videla sam da se neke uloge čak i odbila zato što nisi želala da se prosto snimaš naga. Šta je... Da, to sam pročitala. Nisam... Pa ne... Ne. I da imaš ljubavne scene. Pa dobro, to je verovatno loša interpretacija novinara, zato što ja imam ulogu u Senkama na Balkanom, kosa, ta osoba nema dva kostima. Mislim, kao, to mi je kostim, moja koža je kostim, ali nemam ja problem da se snimam naga zato što se ne snimam ja, nego svoj lik. Dakle, nemaš problem te vrste. Kad bi imala neku ulogu, prihvatila bi. Prihvatila bi ako je opravdano. Ako ide iz celog scenarija, ako ide u, nekako da kažem, da opisuje taj lik, da je to jednostavno neizbežno. Pa zašto ne bi? Pa mislim... To ti je posao. Iste delove. To ti je posao. Pa da. Ono što me zanima, ovako kada pričamo, mislim, jako mlada si dobila i ulogi u ozbiljnim ostvarenjima koja su se emitovala i prosto i imala si priliku da kroz seriju budeš i svakodnevno na malim ekranima. Koliko ti je to sve uticalo, ta da kažem slava, jer zaista si i tekako privukla pažnju svojim pojavljivanjem na tvoju, mislim, neću kažem psihičko stanje da ne zvuči grubo, ali opet na tvoj život?
nije preko noći, ali opet i se mnogo toga promenilo. Pa nije uticalo nešto preterano na moj život. Ja sam nastavila da radim stvari isto kao što sam ih i do tad radila, možda ne bi trebalo, baš da izlazim do prodavnice kao beskućnik i kao sa punđom na sred glave, ali to sam ja kao, jednostavno, zašto bih bežala od toga, to sam radila ranije, sigurno ću nastaviti da radim i kasnije, kao jednostavno, jedno je privatan život, drugo je moj poslovni, to što sam ja, da kažem, javna ličnost i što sam na malim ekranima, stvarno, ja stvarno ne mogu toliko da vodim računa o tome. Da, ne mogu stvarno, jer mislim da je to zapravo i najbolji način da ostanemo normalni. Jer kada bi stvarno toliko vodila računa o tome da stalno moram da budem u nekoj ulozi, verovatno ne bi više bila ja, nego bi bila uloga. A koja ti je najdraža od svih svojih uloga? Najdraža? A ne znam, ja ih nekako sve ih volim, zato što su sve različite, da. Sve su potpuno različite, ali najdraža mi je uloga sa fakulteta. Nastasija Filipovna, jedna divna, divna devojka, ne znam da li znate, iz Idiota Dostojevskog. Da kažem, problematična, sa problematičnim životom. Onako, kao što su i svi likovi od Dostojevskog. Jeste, upravo da. I onda ona mi se nekako mnogo sviđa zato što je mnogo povređena, a mnogo je jaka i ne pokazuje to. Ne znam, sad ne mogu to da objasnim ovako u par rečenica, ali je divna. Svakako volim to da igram nekad. Često spominju tvoje kolege da u Srbiji malo nije biti lako prvo glumac, a tek onda i glumica. Da. Šta kažeš ti na tu konstataciju? Pa ja mislim da sve zavisi od stava. Sad ne bih volala da me život opovrgne, pa kao jeste mala, to je da, od stava zavisi. Ali mislim da zaista to ko ste vi i kako se vi nosite i kakvi ste sa ljudima, da je to nekako i u poslu mnogo dobro, da se neguje kroz posao, a i opet mnogo zavisi od sreće koju imamo i kako nam je zapisano. Ja zaista verujem i u tu neku sudbinu, ali verujem da mi sami kreiramo sudbinu. Tako da, da li biti glumica, glumac, pa ne znam. Da li se teško dolazi do uloge? Da li su kastinzi dostupni za sve? Dostupni su kastinzi. Dostupni su za sve, samo pitanje šta da je. Da li može da se živi od glume? To su neki najčešći problemi koje tvoje kolege spominju. Da, ja imam neko čudno mišljenje, verovatno, obzirom da imam 23 godine, ali ja smatram da od glume ne treba da se živi. Ne zato što ona ne može da donese dovoljno novca, nego zato što ne treba novac da bude taj zbog kojih mi prihvatamo neke uloge. Glumom treba ljudi da se bave iz ljubavi, a nešto drugo treba bude primaran posao koji nam donosi novac. Ali imaš ti neko alternativno rešenje za to? Za to primarno zanimljanje? Smišljam polako, Instagram je ovaj tu dosta. Pa sad sam to i htjela da povežem, jer tvoja sestra lepa svaki dan i verujem da mnogo naših gledalaca upravo zna o kome govorim, se bavi Instagramom, tačnije ima i svoj blog ili vlog. Da, vlog je na YouTube-u i zaista je uspešna u tome, pa sam to htjela i da povežem da te pitam da li možda ima nekog nasledstva tu. Pa jeste, mislim, sad ima onako u onoj meri u kojoj ja zaista želim, zato što ja stvarno kada radim za nekoga, radim isključivo ono što ja privatno koristim i stvari koje ja privatno volim. Tako da nema tu nekog reklamiranja preteranog zapravo. To su sve poslovne saradnje koje ja bih te proizvode koristila i bez tih poslovnih saradnja. I nekako više gledam da budem brand ambasador neke kompanije nego da te tek tako reklamiram nešto. Zato što ipak ja kao glumica ne mogu da budem i influencer, šta god influencer. Ali ako sam ti malo pre dobro razumela, dakle, glumica nije tvoj posao. S obzirom da si rekla da ne prihvataš zarad novca, nego prosto zato što gluma treba da se radi, zato što se voli, a da se pored toga ima drugi posao od koga će se zarađivati. Ne, ja sam glumica. Znači, ja sam studirala da budem glumica. I to je moje zvanje. Ali smatram da kroz neki duži niz godina ne mogu samo da se oslonim na glumu, zato što neću više biti novo lice u paklu, neću više biti zanimljiva toliko ljudima.
neću više možda biti dovoljno mlada, mislim sad to su sve neki razlozi. Pretpostavke, da. I ne mogu samo da se oslonim na to, znači kao i u svemu nekako treba da učim, otkud znam, neka produkcija, što da ne, ili nešto slično tome, ili casting direktor, ili agencija. Dakle, ipak nije toliko lako u... Pa nije, nije da, jednostavno samo treba imati onako i neki plan B. Ali vremenom, naravno, će ti se sve te karte otvoriti i znaćeš za šta ćeš te dodatno i opredeliti. A ono što me zanima, spomenula si dve predstave i nekako ne mogu to da zanemarim kada pričam o tebi i o tvom poslu. Jedna je u Beogradskom dramskom pozorištu, druga je u Akademiji 28 i to sam zapamtila tako 13. je. Reci nam nešto više o njima kako bismo naravno i pozvali gledalce da odgledaju te predstave i da isprate sve na teći. Epa, ovako, Zojkin stan koji se igra u BDP-u je predstava gde glavnu ulogu ima Andrija Kuzmanović, Ana Sofrenović, Milan Čučilović, odnosno, da, Milan. Ja sam jako loša sa imenima, iako su to sve moje kolege, ja se izvinjavam od sveg srca. Nadamo se da je Milan. Da. Dobro, autentično je prezime, pa će se po tome. Da, i jako je zanimljiva predstava. Ja sam negde iza onako predstavljam neke senke koje igraju, koje su tu kao da se bolje objasni ceo taj apstraktni način predstave kako se režirala. A naša predstava diplomska Parče noći u Ivanovoj gajbi, nas četvoro sa klase igramo u toj predstavi. U pitanju su dva para, jedan par koji živi zajedno, koji su onako malo imućni i drugi par koji ulazi na njihovu privatnu žurku i počinje da im pravi haos. I celo, to je onako celovečernja predstava. Misli ti ta stabilna ili ova što pravi haos? Ja sam ova što pravi haos, naravno, kako bih ja bila stabilna ikada. Ali zapravo ti koji prave haos su mnogo stabilniji od ovo dvoje. Uvek. Da. Uvek je to bilo tako. Zato što na kraju predstave, kada mi odemo iz stana, cijela poenta predstave se zapravo tu čuje u njihovom razgovoru. I jako je lepo, zato što nekako spaja dva sveta i spaja ljude međusobno, odnosi koji se popravljaju nakon neke priče, nakon nekih svađa, nakon potpunog ludila, nekako pročišćavanje posle te oluje. Tako da zaista onako preporučila bih gledalcima da dođu i da pogledaju tu predstavu, jer mi kao studenti glume smo stvarno se trudili da onako na što prirodniji način iznesemo te likove i da se stvarno vidi kao kakve su razlike u generacijama, ako je to i kako moguće. Znači 13. februara u Akademiji 28. U oči dana zaljubljenih. Da, da. Ili ima to nekakve veze? Pa nema, nema to. Mislim da je to kao bio slobodan termin. Da, nije se po tome kreiralo i da je ljubavna, verovatno bi se baš tempirala. A ono što me zanima samim tim da si imala iskustvo, iako mlada, što ne znam zašto uvek naglasim, da igraš i na daskama koje život znači i u seriji i na filmu. Šta je tebi negde najdraže od svega toga i gde bi volala sebe da vidiš najviše i najčešće u narednom periodu? Ja jako volim film. Obožavam filmove. Najviše volim taj proces koji omogućava da se zaista upozna lik koji se radi. Ali opet, s druge strane, volim i pre... Mislim, ja volim svoj posao. Voliš sve, dobro. Jednostavno volim svoj posao, ali film, da kažem, da mi je najdraži. Onako, to je jedna zaokružena priča od početka do kraja koja, ok, možda nekad ima tako kraj koji, da, ili nastavak neki ili nešto, ali generalno volim zato što tu zaista može da se osmisli dobar lik koji može da se drži tokom dužeg vremenskog perioda i da bude onako zaista autentičan. Nekako, jako, jako volim filmski kip. Dobro, da, često volim to da pitam glumce zato što zaista dosta njih, ono, iako možda bi najprofesionalnije bilo da se na svakom polju snalaze idealno, tačnije snalazi te, negde znam da svaki glumac ima nešto što ipak favorizuje. Da, ja imam neki malo problem sa pozorištem, doduše ne sa ove dvije predstave, zato što sam se već navikla i ušla sam nekako u celu materiju, onako ozbiljno, već duže vreme se igraju, ali imam problem sa pozorištem i dalje zato što ne mogu da isključim to davanje energije.
i to konstantno to dok stojim na sceni, taj protok energije koji ja osjećam od publike je onako zastrašujući. Dan pred predstavu doživljavam pakao, bukvalno. Tako da taj pakao je sve manji i manji, ali dalje postoji. Čekaj, u smislu da imaš tremu ili da prosto ta euforija koja vlada u tvojoj glavi je negde da te onako izlači iz ulogi i da si ono, da gledaš u publiku i da ne možeš da se smiriš. Ne gledam u publiku nikad, nego samo je osjećam energetski. Aha. Ne znam to da objasnim. I onda ti to stvara neprijatnu stremu. Da, stvara mi nekako, imam osjećaj kao da ako sad nešto uništim, to je to. To je odgovornost. Da, i to je moja devica i jarac koju vladim. A dobro, iskustvo će to i da... Da, iskustvo će to svakako i... Pa sve je lakše. Ništa, držimo palčeve da sve se to, da kažemo, odvija na pravi način. I bolje nego što si zamislila. Jeste, da, i da gluma bude tvoj primarni posao, s obzirom da to voliš i da radiš ono što voliš, to svi želimo, je li tako? Hvala ti mnogo što si bila danas naša gošća. Hvala ti najlepše. Hvala vama na pozivu. Pa ćemo se družiti onda i slaviti neke nove poslovne uspehe. Sa nama je bila Marina Ćosić. Ostanite uz našu televiziju, slušamo u nastavku dobru muziku.